I posljedno ljudi s vama. Šta? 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 Ti slažeš. Sam ja mutav? Šta ti je? Jesam. Vidi. Ne, kao da ti dam drugo. Daj mi svega. Sve ima. Evo ti drugu čestu imaš. To sve čest. Aj, ovaj čest je tvoj moj. Ne vidim šta je moj. Ovo je tvoj. Ovo je moje. Moje A desno. slime ball napravi pička nešto. Znači onda ja imam 8 metala. Ne, to je zbog da je 4. To sam ja dobio. Ne, tvoj je ovaj levi čest. Kako je levi gre? Levi, moj desni. A, ne ti. To je ovaj tu. U kojem sam ja sad. Jedno mi pagoj. Duzme meni šta je potrebno. Eto, Oooo, jesam leftao? gdje jeste? Ne znam da ti ja rekao. Nemaš kameru? Daj mi. I u istoj kući, ali onako odvojeno. Ali to je sana sam. To je moja trska. Ja sam isto, a neka. Koliko si ti našao trske? Krenuo pauk. Ko si dao? Da, pauk. Šta si mi dao ovo? Nije moje tvoje. Šta? Ovo šta si mi dao proizvod? Gravel. Nije moje. Ja, ovo moje drvo. Dmosio. Šta? Što si lego? Lega si. Lebati. What? Šta je? Ti crko? A, pukao si se. Gdje si ti jebo? Kakvi su bagovi ovo? Gdje si ti jebo? Nakon mu udario. Ne. Evo opet će mi izaći. Evo ove. Jebi ti mate, nisi ti mene zabava. Pogodi šta mi piše. A? Pogodi šta mi piše. Šta ti piše? The game. Wow, je. Ja sam tu ljudi profesionalizam. Ja ponovo imam. Jesi mi uzeo moj metal? Ne, kod tebe učest. Hvala. Ne mogu ti sad zavrati. Što? A šta imaš u rudniku? Šta ima u rudniku naše? Tvom. Naše. Mom bre. Ajde. Mi smo zajedno. Samo... Aha. Što? Pa eto. Čekaj da napravim baklje. Moja pesnica je do tvog kreveta. Moja su one dve pesnice. No. Što je? Šta maha kućiš? Ti sebi napravio. Ajde da prošlo.
Šta to? Ta ručaga. Ne nereden yapıyoruz be? Neydi? Ćao, moram. Ljudi, koliko ja vidim, vi me ništa ne vidite, pošto ja na facecam-u se ne vidim. Nešto je mrako s ovim. Pa bravo. I ljudi, znači, onda ne mogu nju, i naš sam mental. Imaš za sebe metal. I vidi ugalj. Rade, poklonit ću ti ugalj. Dođi da ga iskopaš. Imam je uglje. Koliko? 14. Bravo je. Sad je. Kemene pik. Slime! Slime, možda ga ubiješ? Ubi ga ti. Jebote, koki je. Ajde, pomagaj. To je. Ubi ga. Kako sam gledao? Ubi ga. Nije Cirko. O, Cirko da bog da. O, mene si Cirko. Stvari. U majke ti ga. Jebote, ja sam crkva skoro. Pa ja sam skoro Cirko, ti me klepio jebot. Napravi neka vrata. Koliko imaš jelta? Klepio si me macem da te jebem. Gdje meni meso, man? Nema. Našao sam mentalare. Idemo. Pravim sebi kuću. Dobro. A pogled ovdje. Dobro. Ajde, nisi odbojno sve. Aj pomozi mi. Da ubijamo ove majmune. Bolje da spavaj pa ćemo... Jebalo te spavam. A, pa ćeš uvijek pomoću ti. Leži bre jebente. Lego. Lego je. Lego. Legacy. Legacy, šta me u... Ovo. Čekaj, to je tvoj čest. Opa, i ja imam slime balls. Nije bre. Ne bre. Ovo je moj čest. Imaš 3 slime ball. Ja sam čest. Jesam. Nisam pisnem da napravim. Bro, još koliko? Ali ja ne znam kako se pravi. Ono treba metal za... Ne bre, da ti majku naguzim. Krećemo s kućom. Ne znam. A gdje ćeš živjeti? A tu. Čekaj. Pomoći. Što mi dalje pomožeš? Tako. Tu je spotok. Možemo pecati. A nam treba pauk. Pauk. Aj tamo da izađe.
dana su činili to zombi sa enchantovanim delom. Nije. Jeste. Ma jes. Vidi! Aj, dovuću ga. Dovuću ga pa ćemo gubiti. Dođi sad. Krs. Krše, brate. Dođi vamo. Kako? Bliže. Ajde, još malo bliže. Iza tebe. Gdje je zmoklo? Ajde. Čekaj, vidim šta sve ima. Šta ćeš? Patike ili majicu? Na šta? Ti meni daj majicu, ja tebi dam ovo. Šta? Ovo. A ja tebi. Da. Hvala. Eto, istrampili smo se. Sad ja imam ovo. Eto, dobro. Pa da. I gore ja dobro. Ja tu skoro mogu cijepati ovog drva. Gledaj. Ne treba. Gdje si? Tu si. Evo ti se dam isto. Gdje si? Evo ti u kući. I što ću? Sad znaš, Relja, šta je tako stisnem. Možemo napraviti enchanting table. Samo nam treba... Dijamanti obsidijan. Možemo. Sad ja da proširim malo. Hoćeš odeti krevet, pesnice, obe dve. Znači jednu pesnicu da ostavimo. Jo, će bi napravi drugu. Pesnicu da ostavimo. Crafting table ćeš ti napraviti. Doda. Chest ćeš ti poneti i krevet ćeš ti poneti. Kreve, da. Znači bukvalno sve. Imaš gravel? Ima jednu tvojom često dao sam. A šta će ti? Koliko snimaš? Imam 13 minuta. Već. Inače, tu je neka skrivena rupa. Ispod vode se voli. Šta je? Nešto dublje. Tu ima isto kakvi table. Što ono? Molim. Pas. Crafting table. Jebote, mislio zombi. Nemoj kupi gravel. Što? Evo ti. To je skeleton. Pa, valjda. Valjda. Da, evo ga crafting. Ko je tuđa uopšte dolazio, pitam se. Ukrast. Zbog 4 drveta. Ne! Iskopaj ovo tu govno. Zapravo, šta ti je? Evo ti malo pomognem. Daj, bre. Meni gravel treba, znam nešto. Šta će ti? I ladno sam se izvukao. Ne vidim stepenicu. Pa to sam ja napravio. Evo da napravim. A šta će ti? Koji čudac? I ljudi nas gledati, zadavite like, share. I vidite.